S obzirom da je narednog petka, 18. završate prvo polugodje, nakon toga obično slede sednica Ligenskih veća gde se te zaključne ocene verifikuju i ozvaničuju. I u sklopu toga i sednice nastavničkog veća, mi to uvijek radimo par dana nakon završetka nastave u školi. Ove godine, ja pravo da kažem, još nismo na to lepo razmišljali, s obzirom da je situacija i u državi u gradu nije baš povoljna kada je bitan virus, postoji mogućnost da sednice držimo i online, kao za tromjesečije, a ako se po situaciji malo poboljša, da to uz sve mere koje poštujemo, da se te sednice održi u školi. Roditeljski sastanci, opet, ako situacija bude kao što je ovih dana, vjerovatno će biti samo online, da roditelji će biti obavešteni o uspesima njihove dece, naših učenika. Uostalom, imaju svi pristup elektronskom dnevniku gde uspeh mogu da vide. Knjižice ćemo dostaviti nekako, a ako se pa slučajno poboljša situacija, postoji i ta varijanta da se održi u školi. Tu pre svega mislim na učenike i roditelje prvog razreda.